Sa mnom je danas Srđan Zirović. Dobrodošao, čovjek. Ćao, bolje te našao. Srki, dobrodošao još jednom. Sada kad sam razmišljao sinoć kako ću da te najavim i u kom pravcu će da krene razgovor, na početku želim da pozdravimo Nemanju Milovića koji nas je ispojio. Ja samo jedan dan dobijam poziv i Nemanja priča uzbuđen sav, čoveče, upoznao sam čoveka, mora dođe u podcast. Znači mora, sad ne mogu da ti kažem sve, hoću da ga ti lično upoznaš, da ti lično ne želim da ti ukažem. I ono kao fazonu, ako je Nemanja ovoliko uzbuđen zbog tebe, čoveče, šta je to? Šta je to? Hvala ti puno što si izdvojio vreme, znam da si pokrenuo mnogo projekata, da si mnogo aktivan, sada ćeš mi pričati sve to, ali za sve ljude koji se sad prvi put upoznaju sa tobom, hoću da odemo pre ovog centra i pre ovo što ćemo sada pričati, da odemo nekoliko koraka unazad, ako ti je to ok, i da mi kažeš koju si osnovnu školu išao. Šalim se, ne idemo toliko koraka unazad. Dobro. Da mi kažeš tvoj put, tvoju karijeru i onda, da dođeš samo do onog dela kad si rekao, sad dajem otkaz i pokrećem novu priču i onda krećem u novoj priči. Da. Generalno, kad se čovjek odluči da se bavi sportom i da radi u sportu, uvijek, otkad si mali, uvijek želiš da budeš nešto, da postaneš nešto. I tako i ja, kao i većina, to jest 99% mladih u novom svetu, žele da postanu neko. Ja sam stalno maštao da radim sport. Sport je bio deo mog života. Sport je bio negde da sam se ja osjećao najbolje, u svakom momentu. To je jedna priča koja je interesantna, to je da u momentima kad sam tražio svoj put u svetu sporta, postao jedna crkva. I kod te crkve je bio teren fudbalski. Ja sam svaki dan išao na taj teren i govorio sam, kad bi ja živao sport, kako bi to bilo sjajno. Crkva je bila crveno-bela i kasnije 90% mojih klubova su bili crveno-beli. To je nekdo ono jeste nevjerojatno za mene iz mog iskustva. Radio sam u Srbiji, sam bio trener kondicionalne Crvenoj zvezdi u Radu, u Vojvodini, bio sam u reprezentaciji Srbije, mlado i radio. U jednostavno sam radio u 6-7 zemalja, u Turske, Slovačke, Mađarske, Grčke, Izraela, Turske, Engleske, Francuske. Jednostavno, fudbalski put je tako da čovjek stalno putuje, stalno traži, to jest ne traži nove izazove, nego tako nanosi život. Izvim se što te prekidam, ali za sve koji gledaju i kojima izgledaš kao da imaš 27 godina, koje si godište? Samo da se, zato što si sad nabrojao sve ove države, pa kao treba ti 5 života, realno. Ti si, hoćeš da otkriješ svoje godine? Imam 25 godina. 25, tako je. Šalim se, imam 38 godina. Negde, moment, ja sam konstantno znao da sam u sportu. To je sjajno, to je nevjerovatan posao. Međutim, moment kad se menja kod mene sve u životu jeste ta priča kad meni postaje loše iz nekog razloga. To jest ja sam imao jedno stanje koje je trajalo dugo godina i napade panike, anksioznosti i tako dalje. I kao i svi uvijek tražiš neko rešenje za to. Gde ćeš da ideš, šta ćeš da radiš, koji je tvoj put, kako da pronađeš da ti bude bolje. Moji napadi panike, ja sam ih slušao, sam mnogo pričao o tim napadima panike, ljudi to pričaju i preteruju. Ne preteruju. Ljudi govore njihove lične osjećaje oko toga. Moj lični osjećaj je to bio jako, jako, jako težo period života. Jer na mjesec dana dobiješ napad, završavaš u hitnoj pomoći ili celu noć u bolu, u agoni i tražiš da ti bude bolje. Ja sam to imao 15 godina, sigurno. Tražio sam rješenje alternativne medicine, klasična medicina, psihijatri, psiholozi. Gde god sam našao, ja sam pokusao i kažeš, da li znate nešto? Sedi. Dobijam antidepresive koje pijem 8 godina. Pokušavao sam u nekom momentu da se skinem sa tih depresiva. Nisam uspevao. I kad god bi krenuo da se skinem sa njih, situacija bude još gora. Međutim, i sa njima svaki moj napad je ostao isti. Jedina razlika je što sam sada imao tabletu koju popijem, bude mi kao, izdržim 2-3 sata, ne moram u hitnu pomoć, kao, wow, super, to je sjajno. I onda opet, što kaže naš narod, i ovo na novo. Situacija se menja u jednom momentu kada ja u stvari počinjem da shvatam da je čovjek mašina za regeneraciju, za samoobnovu, da čovjek ima sve mehanizme koji su neophodni da se regeneriše. I kad sam počeo taj neki rad mali na sebi, jednostavno posle 2 dana sam prestao pijem antidepresiva. A pio sam ih 8 godina. Posle 2 dana, samo mi je bilo potrebno, da su mi bilo 2 dana da prestanem sve te navike koje sam imao. Ustao sam jedno jutro i rekao sam, čekaj, moguće, danas dan kad ne pijem ništa, hajde da provam. I išao sam dan po dan, korak po korak, korak po korak i ne pijem ih već od 2 godine
kad nisam uzao nijedan antidepresiv, ništa, niti imam kakav napad, nikakav simptom, ništa. Ne samo to, nego ja sam preskočio jedan deo priče, napadi panike su kulminirali, autoimuno oboljenja, hronično upale prostate, gastritis, upale bešike na par mjeseci, zapaljenje zglobova. Tako ja radim u fudbalu i sad kondicioni trener od njega zahteva sad da bude konstantno aktivan, da pokazuje vežbe, a ja nisam mogao napraviti čuče, obolovo kolonima kukovima. Kad treba pokažem vežbu, to je kao da uzima neko nožo i seče. I to niko nije znao. Znala je samo moja žena i ja. Tu čitavu priču. I ja kad nešto izbegam da pokažem i to, to je bilo onako, kad radite u sportu mora da imate dominaciju. Mora da budete, ego vaš mora da bude jako visok. Zato što je taj čitav svet je svet egoizma. Svi hoće da budu najbolji, svi hoće da budu najuspešniji, svi hoće da budu najlepši. Takmičenje. Takmičenje, jeste. I čuvati ovu tajnu i ići dalje za mene je bio najveći izazov. Međutim, kad sam krenuo taj čitav rad na sebi, tu čitavu ideju koja mene pokreće, u stvari da shvatim da ja sam shvatio i godinu dana pre nego što sam dao otkaz, to je što sam otišao iz kluba, da ja hoću da dam otkaz. Međutim, negde kad dođeš u neki klub pa radiš, tamo imaš ljude za koje si vezan i ne možeš tek tako lako da otiš, postoje repovi koji dolaze. Međutim, ja sam znao da će doći dan kad je to to. I pitaju me svi, je li to kraj tebe i fudbala? Ja kažem, nije kraj. Ovo je trenutno pauza. Pauza koja mi je potrebna da ja negde probam nešto drugačije, da istražim ovaj svet. Nema, kad si u fudbalu nemaš vremena, jedan dan si tamo, drugi dan si u karantinu, treći dan si u hotelu, peti dan si neki novi put. Ti nemaš vremena ni za što, ti stalno ideš kao putujući cirkus, bukvalno ne znaš gde se nalaziš. A ovo sve što ja pokušavam da istražim i gde hoću da idem, potrebno je mnogo, mnogo vremena. Dobro, i dolazimo do dela kada si izašao iz fudbala, ali sada kad si pomenuo sve ove stvari, nekako mi se, prosto, moja misao je bila da ti nisi pojedinačan slučaj i nekako mi se čini da sve više i mladih ljudi dolazi do toga da imaju napade panike učestale, da prolazi kroz depresiju. Zašto misliš da nam se to dešava? To ima nekoliko odgovora i nekoliko objašnjenja. Najprostije je da je čovjek izgubio kontakt sa sobom. To je stvar broj jedan. Ja pričam stalno o okolini, o ljudima, o našim osjećajima, tako dalje. Međutim, okolina je uvek sporedni faktor nečega što se dešava. Prva stvar je da čovjek prestane da ima kontakt sa sobom. Čovjek prestaje da doživljava najlepše moguće emocije. Kad smo deca, šta mi hoćemo? Da budemo zvezde, da budemo pevači, muzičari, političari, sportisti, šta god. Želimo da ostvarimo najlepše stvari. I naše igre koje radimo svaki dan, te emocije provociraju. I mi kroz te emocije konstantno koje doživljavamo, naše telo dobija totalno novi niz hormona i neurotransmitera koji se konstantno ukidaju. Kako vreme prolazi, naši snovi se nekom ostvaruju, nekom ne, zato što ih previše očekujemo. Ja nisam znao šta znači reč očekivanje. Uvijek sam mislio, kažu ljudi, ne očekuj. Meni je bilo jako teško na mom putu, ono da skrenem sa teme, kad su mi ljudi govorili stalno, bitno je da ne očekuješ ništa. Ja kažem, kako bre da ne očekujem, čovječe, nije moguće da ne očekujem, ja moram da očekujem kad će mi biti bolje. A sam shvatio šta znači očekivanje. Očekivanje znači život u budućnosti, znači život u prošlosti. Znači da moj mozak koji, mozak je rekord prošlosti, mozak je rekord prošlih iskustava, on nema pojma ni o čemu, on samo zna gde si ga ti vodio, to je gde je išao sa tobom. I on sledeći put ti kaže, pazi, on je tamo je opasan. Kad si rekao to u tom momentu, spojiš dva iste neurona, napraviš istu električnu konekciju, napraviš istu hemijsku konekciju i tvoj sistem funkcioniše u istoj emociji kao pre 5 godina. I onda kad pitao neko, šta je s Ivanom pre, nešto je drugačije, nešto je čudano, onda ljudi kažu, pre 7 dana ga ostavila devojka, malo je na raspoloženju. Kad to tvoje stanje traje nedeljama i mjesecima, šta je s Ivanom? To je njegov temperament. Kad to traje godinu dana, kažemo, to je njegova ličnost. Dakle, ta neka događaj emotivni koji se dogodio tebi, on ne samo da je promenio tvoju fiziološku reakciju u tvojom telu, nego je promenio ko si ti kao ličnost. Ja mislim da ljudi, mladi, generalno danas ne osjećaju ljubav. To zvuči abstraktno kad čovjek kaže, ja sam čovjek koji je ceo život u sportu i nisam nikad zamišljao da ću ovo da kažem, ali ljubav je, to je oksitocin direktno. Kad osjetimo tu hemikaliju koja krene da se luči, oksitocin je čista ljubav. I ti kad to osjetiš konstantno, kad imaš taj osjećaj uzvišenih emocija, ti nemaš šansu da budeš niko drugi. I drugi problem je što ljudi ne znaju ko hoće da postanu. Ne znaju, lutaju u okolini. Okolina je zavodljiva.
odeš na ulicu, neko ti svira na sirenu, reklame, billboardi, posteri, zvukovi, tvoje ćelije su sve reorganizovane ka spoja. I sad zamisli kad se ti konstantno u hormonima stresa, se tvoj adrenalin, kortizol, epinefrin, svi se podižu i rade samo jednu stvar, govore, pazi, sistem je u opasnosti. Šta se dešava? Sva tvoja krv ide u periferiju. Periferija je mod, bori se ili beži. Tvoji geni koji inače prave najbolje moguće proteine, oni se ugase i prave najgore moguće proteine. Jer sad nemaju vremena i energiju da prave najbolje proteine za tebe. Odakle im energija? Jer dobili su alarm da kažu ovaj čovjek u sistemu bori se ili beži, fight or flight mode. Dakle, ako smo mi sad napade nas neko da nas bije i mi ćemo kažemo sve je sjajno. Ne, sistem ima jasan zadatak, odbrani se. I svu krv pošalje u periferiju. Kad uradi to, ti situacija da stresna prođe, odeš kući, onda je, zato je čovjek različit od svih drugih bića. Ode kući i on krene da analizira situaciju. Da. Kad god analiziraš taj događaj, spojiš iste konekcije, napraviš istu hemijsku reakciju i proživljavaš taj događaj. I ako za 5 meseci ja te pitam, Ivane, šta je bilo? Ti kažeš, znaš, desio mi se ovaj događaj, to je bilo tako. I to pričaš s najvećim mogućim uverenjem. I ti živi svoju prošlost. Dakle, toliko stvari ima oko čovjeka koje nas trenutno, koje su za nas distrakcije. Stres je broj jedan, okidač. I moramo naučimo kako da se branimo stresa. Koji sistem je da se obranimo stresa? Kako da naučimo, da pišemo, čitamo, kako da se obranimo stresa? Okolina nije kao što je bila pre 3000 godina. Danas imaš, pogledaj, svet je postao lud. Više nema zelenila svuda oko tebe. Danas je sve haotično. I ti hteo, ne hteo, kad otvoriš oči ujutru, uzmeš telefon, direktno stres. Ti ne znaš o čemu se radi. Ti ideš u toku dana, vodiš se, konstantno stres. I tvoji geni koji se ugase, koji prave najgore moguće proteine, a u tvojom telu sve pravi proteine, sve bukvalno. Tvoje ćelije oka prave proteine oka, keratin, tvoje ćelije kože prave proteine kože, elastin, kolagen, tvoje ćelije mišića prave proteine mišića, aktin, miozin, tvoje ćelije stomaka prave proteine stomaka, enzime. I kad si ti u homeostazi i balansu, tvoje telo pravi najlepše moguće proteine. I onda se čovjek zaljubi. Svi kažu, jao što si ješ. Ti si ješ samo zbog jednog razloga. Odjednom, tvoj čitav sistem je u oksitocinu. Wow! Serotonin, dopamin. Wow, što se osjećam lepo. I tvoje ćelije se organizuju i prave najlepše moguće proteine. To je najbolje proteine. Sistem stresa, sve se ugasi i ti živiš u sistemu koji sam ti rekao. Sa najgore mogućim proteinima koji služe da bi ti preživao. I ako tako dugoročno živiš, ljudi idu ka genetskim bolestima. Da, da. A reci mi kako, sad se nameće pitanje, ono kao moram da pitam, kako mogu da sijam konstantno? Da li postoji neka mogućnost da se, mislim da naslučujem šta ćeš da kažeš, da. Ali postoje tehnike razne koje su stvarno nevjerovatne i to je negde vodilo mene u oči toj priči. Ljudi pričaju konstantno o emocijama. Emocije, osjetljiv sam, nisam dobro, iznervirao me one. Šta je emocija? Emocija je gas koji se formira u glavi. I taj gas putem neuropeptida, koji je jedan od posljednjih u nizu neurotransmitera koji traji dugo, on se vezuje putem receptora za sve ćelije u našem telu. I onda postoji nekoliko tehnika koje se bave sklanjanjem receptora sa naših mesta u telu. Tehnike su sjajne, ali nisu toliko dobre, što još nauka sad počinje da potvrđuje. Čitava emocija se pravi u elektromagnetnom polju koji se nalazi u našem srcu. Srce ima toliko jak elektromagnetni omotač koji ide 2 metra oko nas. Zato kad si s nekim blizu, onda osjetiš neku povezanost i kažeš što mi je lepo pored ove osobe. Ili s druge strane, kad ti neko ne prija, samo hoćeš da se udalješ malo od njega. Jer srce je mozak broj jedan. Kad bi rekli da čovjek ima 3 mozga, jedan u stomaku, jedan u grudima, jedan u glavi, srce je broj jedan. I on okida sve. I ono što ja mogu da kažem ljudima, kad bi pokušali svaki dan, kad su nestrpljivi, da postanu strpljivi, kad su ljuti, da postanu zadovoljni, mirni, kad su nesrećni, da postanu srećni. Ko u stvari bira kako sam ja osjećao? Pa mi sami. I negde, kad ljudi čuju da su u stvari oni ti koji imaju kontrolu, imaju moć, hej, ček samo, ja biram kako se osjećam. Sad mi ti ovde pričamo i
ja sam možda malo nestrpljiv. Ali čekaj, čekaj, sad. Zašto? Hajde postaj nestrpljiv. Da, kao da imamo svo vreme ovog sveta. Ću malo se opustim, opustim ramena, mišiće vilice, relaksiram i kažem, ajmo da pričamo još lakše i još sporije. I u stvari mi biramo naše osjećanje. Ako svaki dan dozvoliš sebi, doživljavaš najlepše moguće emocije, najbolje osjećanje, tvoj sistem nema šansu. Jer ti okidaš iste hemikalije, praviš istu emociju, praviš istu hemijsku reakciju i tvoje telo kaže, wow, što mi je dobro. Dobro mi je, nešto se osjeća drugačije, dobro mi je. Svaki dan doživiš najvišu moguću emociju. I zato sve knjige u religiji kažu jednu stvar. Ne osuđuj, ne kritikuj. Da, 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 to je. Ne prevari. Zašto govore to? Pa, nekad su ljudi znali ovaj koncept. Kad osuđuješ, ne zbog te osobe, zbog tebe čoveče, kvariš svoje frekvencije, tvoje emocije postaje jako niska. I ti direktno si u tom modu osuđivanja. I danas, s kim god da se družiš, s kim god da pričaš, priča počinje uvek isto. I si vidio što je uradio onaj? Kako on to može? Ne mogu da verujem kako se obukao. Vidi kako priča, vidi šta je napravio. On je prevario ovoga. Svi jedni druge osuđujemo. I tako nastaje jedna kolektivna svest. Da frekvencija počne se širi, da cirkuliše, da se stimuliše. I kad si u grupi, kad jedan čovjek počne da galami na druge, odjedno imaš pet ljudi koji galami isto kao i on. Kad, sad devojke će možda mi zamera u priču, ali kad jedna devojka stavi silikone ili nešto uradi na sebi, sutra imaš stotinu drugih devojaka koje hoće da uradi to isto. Upravo zbog tog osjećaja emocija koju ljudi doživljavaju. Jer ona je videla drugu devojku, videla je kako ta devojka lepo izgleda, čovječe, kako je drugačija s tim. Ako ja uradim to, bit ću ista. Ljudi konstantno gledaju kakvi su spolja. Kako izgledamo, smo lepi, smo zgodni, smo drugačiji, imamo lepu majicu, lep sat, pantalone, sve. Niko ne gleda unutra. I postoje tehnika koje su jasne. Pored stanja gde menjaš svoje emocije svakodnevno, to je rad. To je rad na fokusu, to je tehnika, to je rad svakodnevno. Koliko ti je trebalo vremena da naučiš da kritikuješ ljude oko sebe? To je vreme bilo. Pa kreni da razumeš sve ljude. Kreni da budeš neko ko je saosećajan, na primjer. Nećemo da ulazimo u empatiju. Empatija je jedan drugi vid destrukcije koja je za nas jako, jako, jako težak. Tako je. Mi hoćemo da budemo, da razumemo. Sve mi jasno, razumem. Ali ja nemam vremena trenutno da se osjećam loše. Ja biram da se osjećam sjajno. Da ne je bilo sjajno biti u društvu sa nekim ko stalno priča o sadašnjosti, o momentu koji dolazi, o viziji, o kreaciji, o inspiraciji, a ne, što je radio Marko juče? Pa znaš, Marko mi je rekao ono što je bilo. Svi imamo neke priče ko je što radio, ko je što napravio, kako je bilo loše. Uvek imamo ideju ka tim destruktivnim mislima, što je na kraju krajeva jako loše. Ja biram da budem samo s ljudima koji žive sada. Ali zato što znaš, ti znaš da imaš kontrolu nad onim kako se osjećaš. Ali, recimo, ja ljude koje srećem, često čujem, verovatno i ti, reagujem tako, ja sam prosto takav. Ili, ja sam došao do nekog dela da sam shvatio da ja reagujem isto kao moj otac. I meni je to bilo jako smešno, zato što sam shvatio, čoveče, ja bukvalno imam istu reč koju upotrebim kada se iznerviram kao i moj otac. I onda mi je bilo kao, da li je moguće da sam samo preuzeo tu ulogu i shvatio sam to sam ja. Jel me razumeš? I recimo šta mi se desilo, krenuo sam se tušio s hladnom vodom i malo sam istraživao ono, pošto mi je bilo prvi put mnogo hladno. Snimit ću poseban video o tome, zato što mi je jako bilo zabavno to. I ima rečenica koju govorim sebi, to je samo hladna voda. Znači da shvatim da je to samo hladna voda, da nije, ti znaš da ono krene sistem za preživljavanje, hoćeš da pobegneš, disanje se ubrzo i tako dalje. Ali kad sebe smiriš sa rečima, to je samo hladna voda, to je to. I ja u gužvi i u trenutku krećem da se nerviram. U trenutku, ali nešto žurim, znaš kao nebitno je, ali kao žurim. I sebi kažem u jednom trenutku, ej, to je samo hladna voda. Znači, reakcija mog oca koja bi bila, znaš, je u fazonu, to je samo hladna voda i apsolutno nestaje taj moment više. Da, da. Ne bavim se time, jel me razumeš? Tako. Ali ja sam 5 godina radim na sebi, čitam, napisao sam knjige i treba mi vreme da shvatim to. Zamisli koliko ljudi uopšte nema ideju da ne moram da odreagujem kao što svaki put odreagujem, dobijem rezultat koji dobijem i poverujem da sam takav i takav. Jer ono što si rekao, mnogo mi se svidalo kao ličnost. Nakon godinu dana, to postaje deo tvoje ličnosti. Tako je, tako je, tako je, tako je. Znaš, šta mogu ljudi da shvate, ti sad kad kažeš ja biram kako sam, ja biram da mi bude lepo, ja nemam vremena da mi bude loše. Što to sjajno zvuči, ja verujem, apsolutno ti verujem u tome. Ali šta neko ko
prvi put čuje da može da bira. Šta neko ko sad kaže da biram? Znaš kao, ja mogu da biram kako ću da odreagujem. To je jeste, novo. Jeste. Ja na ovom mom putu sam imao nekoliko ideja. Jedna ideja je takođe da sam, kao i danas je vreme svesnosti. Ljudi ulaze jako, jako brzo u svesnost. I svesnost je sjajna. Ona funkcioniše na totalno drugačijim zakonima fizike. Mi imamo fiziku Njutnovu koja priča o gravitaciji, inerciji, trenju, silama koje su definisane, koje znamo. S druge strane imamo kvantnu fiziku koja funkcioniše u totalno drugačijim nivoima razmišljanja. Kvantna fizika priča o subatomskom svetu, elektrona, atoma, subatomskih čestica, koje imaju pravila totalno drugačije od Njutnove fizike. Zakon gravitacije ne može se dokaže putem kvantne mehanike. Ne postoji dokaz. Tamo gde uzmemo ovu čašu i stavimo iz ovog tvog, da vide ljudi, iz tvojeg mikrofona, i negde u svetu Njutnovo, on sad kad gleda ovom vidi da čaša iz, ali u svetu subatomskih čestica, ta čestica nije tu. Ona je otišla. Einstein je to nazvao spooky part of physics, kao strašni deo fizike, i on to ne može shvatiti. Tesla je razumeo to, u svom vremenu rekao je da je to polje potencijala. Da elektron putuje u potencijalu. Šta znači to potencijal? Pa bukvalno to znači da tvoja svesnost funkcioniše na nivou kvantnih subatomskih čestica, a naše telo na načinu Njutnove fizike. Mi ne možemo da promenimo materiju materijom. Ne možemo menjamo materiju tako što ćemo sada kažemo, e vidi, rutine su sjajne, ja podržavam rutine. A ljudi u glavom biraju, vidi, danas ustajem rano, idem trči, kupam se hladnom vodom, dišem. Mi konstantno menjamo materiju materijom. U onom momentu kad mi naš fokus usmerimo na unutra, šta je unutra? Ništa. Unutra je tišina. Ti kad si utiš i kad si u miru, ide misao, šta da radim sutra? Da li imam dovoljno? Da li će biti bolje? Ne idem posao kao što sam zamislio da će ići. Vidio kako se ovaj obukao, ja nisam. Misli su konstantno idu. U momentu kad ugasiš tvoj analitički deo mozga. I to čoveka izgleda životinja. Opet vrati na stres, životinja kad je u prirodi. I kad, ne znam, antilopa pojuri lav, ona je u sistemu tog adrenalina i kortizola i ona ide, beži od situacije. Pobegla je, spasila se, došla u pećinu i nije došla tamo i kaže, što je bilo, lav me jurio, kako sad, ne. Došla, legla je i naučena istraživanja pokazuju da ta antilopa nakon 3 sata više nema stresa. A čovjek dođe kući i kaže, što mi se desilo, čovječe, slušaj, to. I priča konstantno to svoje uverenje. I opet, spoji iste neurone, napravi istu električnu konekciju, to nije ova struja koja je, što mi vidimo, to je molekula iona, u stvari prave to kolo među naših neurona. I napravimo hemijsku reakciju, i naše telo se menja biohemijski direkt. Da, proživljava. Ja sam imao saobraćenu nesreću pre 3 godine, ja mislim, i gde sam se na ledu okretao i zabio sam se u auto, i u tom trenutku je stao kamion ispred moje glave. I ja sam od tog svog šoka i svega toga bio potpuno normalan u tom trenutku. Apsolutno je sve bilo okej. Kad sam došao u kući i legao u krevet, sam počeo da se tresem kao... Ja ne mogu da ti objasnim taj stres kroz koji sam ja prolazio, jer sam bio u fazonu. Zamisli da je taj kamion sekund ranije krenuo da koči. Jel me razumeš? To je mozak. Mozak radi te stvari. Mozak ima ideju da napravi uvijek bira najgori mogući scenarij. Zašto? Vidi ovako. Mi smo u balansu i homeostazi. I mi smo ovdje. Ne znam, ja mogu da vidim kamere sve tako. Ovo je homeostaza i balans. I idemo, nama je super, nama je sjajno, osjećamo se mnogo lepo. I u momentu desi neki stres. Kad je taj stres, sistem padne. Kolaps. Mi smo u haosu. Srce počinje da brzo lupa. Zenice se šire. Čulo sluha počinje da doživljava jače tu situaciju. I tvoj sistem sljedeći put mozak kaže, u tvojoj slučaju nesreće, kad dođeš u te rastrice, on kaže ček samo. Da. Kad si ovde, pad je bio mnogo jak, ti si doživio totalni kolaps. Ajmo te držimo mi stalno na 50%. Ako padneš, ti si tu blizu. A ne zaboriš šta se dešava. Kad smo na 100%, naše telo pravi najbolje moguće proteine. Kad smo na 50%, to više nisu tako dobri proteine. I opet, to je stanje kako mi idemo ka bolestima. Jer nauka je dokazala jedno. Kratkoročan stres, kad smo u stanju balansa, homeostaza, je sjajna stvar. Fantastična stvar. I to radi trening. To je ideja treninga. Nas stresira
u situacijama kad mi kao, ne znam, lepo nam je pa kao da podijemo nivo stresa, da, se, da naš sistem se napravi liniju obrane još jedan. Međutim, kad smo u stanju stresa i ostalog, naš sistem ne može da napravi, da živi taj stres kao pozitivan. I zato ljudi ne znaju da je najgora stvar za telo fizički trening, to je fizičko vežbanje, kad smo u stanju stresa. Sam misli ti, ti si pod stresom, tvoj sistem se i onako ugasio i ti mu daš trening. Da, da. I ljudi kažu, vidi, ja kad vežbam, ja se osjećam sjajno, ja kad vežbam, vežbanje mi je pomoglo. Jeste, ali postoji jasna studija da kaže da od 100% ljudi koji se bave fitnessom, profesionalno, 99% njih ima probleme sa kognitivnim sposobnostima. Što znači to? To znači generalno da ljudi daju svu svoju pažnju na to kako izgledaju. Imaju rutine, šta jedu, kad jedu, kako jedu, šta piju, kad spavaju, koje vežbe rade. Ušli su u rutinu. Rutina napravila, sklonila je fokus sa tog problema, ubacila je fokus na neku drugu stvar. I telo se adaptira. Hronična inflamacija preuzima primat. I ne samo to, nemojte zaboraviti da velika većina ljudi koji vežbaju ima jako ozbiljne probleme sa autoimunim oboljenjima. I danas ja, meni piše, ja sam dugo u sportu, piše mi mnogo ljudi koji su u sportu i kažu, jao, redovno vežbam, lepo se hranim, znaš, jedem proteine, jedem sve što treba da jedem, super je, ali nekako bole me zglobovi, moj želudac mi je stalno napet, creva su mi otečena konstantno. Pa da, naravno, tvoj sistem ne može dugoročno taj stres da iznese. Ti si samo sklonio fokus, a fokus je stvar treninga. Ono što ja ljudima u početku uvek govorim kad mi traže savjet, ja kažem ovako, vidi, ko bira kako se ti osjećaš? To što ti rekao malo. Pa znam, nije to lako, znaš, samo, ja znam da li je lako, da li nije lako, jer ja sam to prošao. Ja sam ležao na podu u agoniji, u bolovima koji su bili su, da kažem tako. I ja sam rekao, čekaj, samo, hajde da promenim kako ja doživljam ovaj bol. Hajde da promenim tu situaciju. Ok, hajde se osjećam sjajno, da osjećam zahvalnost, da mogu da hodam, jer ja ostavim moje ruke, da imam sve to, ovo će proći. I tu sam počeo sebe trenirati, momentima kad je bilo mnogo teško. Korak po korak, korak po korak, situacija je došla da jednostavno ja se osjećam konstantno dobro. Da, da. Meni je konstantno lepo. Ljudi mi kažu, pa čekaj, dobro, ti malo glumiš. Fake it until you make it. Tvoje telo ne zna razliku. Ima jedna, u svetu sporta trenutno kruži ta priča. Centralni nervni sistem, on je za sve zadužen. Ne, on nije zadužen za sve. To je tvoja svesnost. Ona daje prve instrukcije, prve informacije, a nervni sistem samo obrađuje te podatke. I samo propušta, da, da. Ali kaži mi recimo, sad kad pričaš, često navodiš i kad smo pričali i van ove emisije, da si bio u periodu kad je bilo teško i da si iz tog periodu stvari ishvatio, pa ja mogu da biram. Jer misliš da svako mora da dođe do te tačke dole? Jeste. Jer znaš šta je fora? Recimo ja, baš sam sinoć pričao sa nekim i kažem, čoveče, do poplave u Obrenovcu, na koju se ja stalno vraćam, ali stvarno, ja do poplave apsolutno nisam imao ideju šta bih ja mogao da budem u životu. Ništa me nije, znaš, kao srednja škola, knjige nisam kupio ni za jednu godinu. Išao sam ono bukvalno ranac i jedna sveska, ako mi treba, kad kažu da izvadite sveske i pišite, ja mogu da crtam. Razumeš kao? Totalno nezainteresovan. Radio sam kao konobar, kao barmen, igrao folklor, znaš, kao devojke, društvo, to je najvažnija stvar bila. I onda se dogodi poplava i onda u 2 sata izgubim apsolutno sve što je materijalno. Znaš, spavao sam kod Nemanje, on i ja smo delili krevet nekoliko meseci. Me razumeš, znači prosto sam ostao sam na ulici, malte ne, da kažeš tako. I tad sam shvatio, čoveče, znaš kao, ja sam u jednom trenutku, pošto nisam imao, recimo, da kupim motor kao svi moji drugari, nisam imao kola kao svi moji drugari, ja sam bio u fazonu, zašto ovaj život nije fair prema meni? I težio sam ka tim stvarima. I onda se dogodi poplava i apsolutni mir. Ja se sjećam trenutka, kad sam izlazio iz dvorišta i voda je bila do ovde. I nosi, i ono je hladno, fekalije, to ne možeš da zamisliš. Ja sam miran. I od tog trenutka tada izlazi prva knjiga, tada izlazi druga knjiga. Počeo sam ti pričam prošle put kad smo pričali, nisam ti završio. Kad sam pisao prvu knjigu, sedeo sam
kad smo sredili prvi put sobu posle 6 meseci, smo živjeli u sobi moji roditelji, ja i moje kuće. Ja sam tu sedeo u toj sobici, jednoj koja nije ni okrečena ništa, samo su ubačena dva dušeka, i stvari, ja pišem knjigu. I meni moj tata kaže, pa ko će bre to da ti objaviti? Ti znaš kako se objavljuje knjiga? Ja kažem, ne znam, ali sam siguran da će biti objavljena knjiga. Pazi, to je, recimo, novembar 2014. April 2015. sam objavio za izdavačku kuću koja je, znači moja knjiga je izašla, kad je izašla u Beogradu prvog dana, petog dana je bila u Crnoj Gori, u Bosni, u svim knjižarama u Srbiji. Jel me razumeš? Ali sam znao da će se to dogoditi. Ja nisam znao kako. Ja nisam znao ti kažem, ja znam čoveka koji radi u izdavačkoj kući. Nisam znao ništa kako funkcioniš izdavačkoj kući. Ja sam mislio da ja moram da platim njima. Jel me razumeš? Ali sam znao. Da, da. Ali kako ljudi koji nisu još uvek doživjeli, jer ja mislim šta je, sad sam, počeo sam da pričam, ali ja uvek se trudim da kao ne pričam mnogo, ali ja mislim da je pravi problem, sad isto pišem neku knjigu, roman je u pitanju, i kao koji je pravi problem čovečanstva, je pravi problem što nemaju pravi problem. I onda se iz dokonosti, iz tog nekog, a želim ovo, želim samo ovo, što si ti rekao, okrenuti ka spoljašnosti, se nekako, znaš, izgubimo se. Šta misliš? Šta može da uradi neko ko još nije došao do tog pada, do tih bolova do kojih si ti došao? Jeste, kako može da se izvuče? Najlakše je za čoveka da se promeni u stanju agonije. Najlakše. Najlakše je da donese tu odluku da se promeni u stanju agonije. Ali, to je najteža promena koja postoji. I ovaj put koji sam ja prošao i koji prolazim mnogi ljudi širom sveta, to je najteža stvar koju ikad ima da uradiš u svom životu. 100% ubeđen. Ali zamisli kako je da se promeniš u stanje balansa, homeostaze. Ta promena je fenomenalna. Ti biraš sam u momentima kada ti nije loše, kad sedimo sad i osjećamo se fantastično, ti biraš što je dobro sve, ne mogu da verujem. I samo se osjećaš još bolje, još bolje, još bolje. Ne dozvoljavaš tvojim lošim emocijama da preuzmu primat. Jer ljudi pričaju stalno o anksioznosti, mladi imaju anksioznost, mnogo mladi imaju anksioznost, depresiju i tako, napade panike. To je sad postala bolest društva. Samo iz jednog razloga, zbog pretjeranog fokusa ka spoljnim stvarima. To je fokus ka spoljašnosti koji je toliko veliki, toliko je izražen, da sve ćelije počinju sinhrono da funkcionišu ka spoljnim stimulusima. Konstantno. I onda ljudi kažu, mi pijemo antidepresive koji su, moram da napravim samo jednu paralelu, da danas imamo dve medicine, klasičnu i alternativnu. Ja mislim da je, i obično ovi alternativci govore, klasična medicina, da oni rade to ovako, ovi govore protiv ovih. Ja mislim da su to dve najbolje stvari za čovečanstvo. Klasična medicina ima jednu sjajnu stvar. Ti nekad imaš upalu neku tešku infekciju ili neku traumatologiju, ti nemaš vremena sad ću da se smirim pa bit će dobro, doživim pozitivne emocije, nemaš vremena. Klasična medicina radi te stvari na način koji je spektakularan. Međutim, zanemarila je jedan jako bitan deo. A to je deo ličnosti, deo osobe. I odeš tamo, ljudi nemaju vremena za tebe. I oni su ljudi isto. I oni danas prime 50 ljudi koji ne mogu da iznesu to psihički, to je teško i za njih. Ljudi dolaze u problemima, u agoniju, u haosu, u bolovima. I on je taj čovjek koji to stalno posmatra. I on pokušava da radi posao, da pomogne nekom da ide dalje. Jer nema vremena. A s druge strane, alternativna medicina, homeopatska, on se tebi posveti kao ličnosti. Kako si spavao? Šta si jeo? Kako ti nekad stotinu pitanja koji ti kažeš, ja vidi, posvetio mi se, kao ja što je sad, osjećam se drugačije, osjećam se bolje. I ja mislim da je spoj tih medicina i tih pristupa ključan za budućnost. Toliko je ključan i toliko je značajan, ali je značajan samo u meri da svi ti ljudi koji se bave drugim ljudima moraju da rade na sebi. Da mogu da iznesu sve te stimuluse koje dobijaju od drugih ljudi. Inače, teško je. Anksioznost, depresija, napadi panike. Imao sam ih, znam šta je to, moji prijatelji takođe koji su imali, izlečili smo ih na način, ja nisam taj koji ljudima govori, prestanite da pijete antidepresiva. Danas je medicina otešla u defanzivu. To mora da uradi. Defanzivna medicina. Zašto? Ti kažeš čoveku, radi ovo, to bit će ti bolje, 100%. On kaže, stvarno, super. I on očekuje da bude bolje. Posle 5 dana ne bude mu bolje, on te tuži. Ti si u problemu direktno. I onda medicina danas pravi mnogo, mnogo tehnologije, diagnostike, sve upravo da minimalizuje te greške koje se dešavaju. Jer defanzivna stav medicina mora da zauzme. I upravo iz tog razloga da zaštiti sebe od ljudi koji su nezdovoljni. Smatram da
siguran sam i postoje naučni dokazi da depresija ne ide iz mozga, nego ide iz srca. I upravo kad se dešava srčana koherencija, to je jedan moment kad srce doživljava svoj pun procvat, da čitav mozak takođe funkcioniše sinhrono. Da i leva i desna hemisfera počinu da rade kao jedna. Dešava se čudo. I onda naučnici koji to mere kažu epilepsija. Ne, čovjek doživljava orgazam osjećaja, strasti. Čitav sistem se menja. Toliko je jak taj talas i to polje, da je to nevjerojatno. Mi imamo danas neurologiju i mi u našem centru nekoliko tih metoda izučavamo i tako dalje. Ljudi nas pitaju koju metodu koristite najviše, je li to RPR, je li to PDTR? Mi znamo te metode, ali toliko ne koristimo. Te metode ruše receptore. Receptori su samo neko ko prenosi informaciju. I oni su često disfunkcionalni. Jeste, to je istina. I mi ponekad vidimo aha disfunkcija, ali mi kad rešimo magnetno polje oko čoveka, direktno se stvari menjaju. Takođe, to je emocija. Emocija, već smo rekli, to je fiziološki dokaz da je problem postoji. I nije teško. Promenite svoje stanje postojanja. Okrenite se malo unutar ka sebi. Napravite distrakciju od spoljnih sveta. Na koji način? Sad si objavio nešto super na Instagramu, nekih pet koraka, ako sam... Sedam koraka koji su... Ajde malo da damo neku tu tehniku, nekog tog tipa. Može i ta tehnika, ta je super stvarno stvar. Ja bih ovako rekao ljudima. Svi govore, ustani rano ujutru, ustani rano ujutru. To bi se mnogo svidilo kad si mi pričao da ne, da, jo. Nije to baš tako. Taj hronotip koji postoji, cirkadni ritam i tako dalje, to su stvari koje u stvari nam omogućavaju da znamo da nije svako ranoranijac, da ne može svako da ustaje. Ima jedna priča koju sam čuo na jednom šovu koja je priča fenomenalna o ženi koja imala stalno probleme na poslu. Svađala se sa saradnicima, sa gazdom, sa svim ljudima i išla je kod doktora za san. On je rekao, dve godine trajala terapija. I on kaže, ne znam, ajde probamo nešto drugo. Ona kaže, ja mislim, kad bi ustala u 9 i da bi sve bilo drugačije. Ja kažem, stvarno? A kad sad ustaješ? Ustajem u 6. Pa ajde da pitamo tvog šefa da li može da ustaneš u 9 dođeš na posao. Ima da me opusti 100%. On kaže, ajde da ga nazovem da ga pitam. Kaže, ona, pozovi ga. On pozove šefa i šef kaže, molim, ona, otpušta mi u petak. Znači, on je već rešio da je otpusti. Nek dolazi kad bilo hoće. Oni su probali. Ona je išla na spavanje u 12, pola 1, ustala u 9, radila do 6 posle podne i to je bio ponedeljak. On je pozvao šefa ponovo u petak i kaže samo hoće da vidim kako ide, Emily je bilo ime, čini mi se baš kao moja žena. Kao tvoja žena. On kaže, Emily, da, teo sam da vas pitan, zaboravio sam, da li imate još mesta za moje druge saradnike? Ona je samo promenila način kako je ona to doživjela. Tako da, jeste, lepo je ustati rano ujutru. Zašto? Zbog rekondicioniranja tela ka novom umu. Moramo da rekondicioniramo telo ka novom umu. Šta znači to? Tvoje telo i tvoj mozak je iskustvo prošlosti. Jedno zna sve tvoje navike. Peremo zube desnom rukom, obuvamo prvo levu patiku, oblačimo to, obuvamo to, ujutru ustajem, uzimam telefon, pogledam sve. Ono je već spisak rutina koje ti radiš. Iste rutine od juče. Znamo, pričali smo o hemikalijama, procesima koji se dešavaju, bit će isto i sutra. Ako je naše danas isto kao juče, kako je naše sutra? Šablon, znači. Šablon. Ustani u 5 ujutru. Ja ustanem nekad u 5, nekad u 4, nekad u 3.45, nekad u 5.20. Menjam. Konstantno. Ja biram kad ću da ustanem. To je neki moj nivo na koji način ja to radim. Pokušavam da mom telu kažem jednu stvar. Ti si me vodilo 30 i nešto godine. Bilo je fantastično, ali nismo baš došli tamo gde smo trebali da budemo. Pusti malo da ja vodim tebe. A ja ću ti dam najbolje moguće stvari. I ono prvo se otima se, čekaj, nije dobro, pazi, tamo si bio prošli put, bio je problem, pazi ovo, pazi ono, tako dalje. Daj mi konstantno iskustvo koje sam imao pre toga. Ti kažeš, pa lako. Ja znam kako je dobro, kako je da se osjećaš dobro. Prati me, bit će ti mnogo, mnogo, mnogo lepo. Ja sam to radio sa mojim telom, ustao sam rano, radio, čim ustanem, ne uzimam telefon, nego uzimam jedan mali uređaj koji sam gledao,
To nisu pozitivne afirmacije, to je frekvencija koja pokušava da izjednači levu i desnu hemisferu. Najjednostavnije objašnjenje. I nju sam koristio u teta moždanim talasima. Čim ustanemo, mi se nalazimo u teta moždanim talasima. O tome je pričao dr. Bruce Lipton na jedan način koji je stvarno fin. Jutro sam gledao Bruce Lipton. Yes. Jutros. Ja ustajem to, pogledam to minut i po, neki svoj video koji mene reorganizuje na jedan drugačiji način i nastavim dalje. Sljedeća moja rutina je disanje, pa mobilnost. Disanje je jako značajno. Ljudi zaboravaju da dišu. I svi dišu ovako. Mi tek kad stavimo akcent na to kako dišemo, vidimo da dišemo plitko. Dišemo iz pluća. Čekaj, samo. Diši iz stomaka, dijafragma i tako dalje. I ja pokušavam da produbim svoje disanje. Nekad koristim Wim Hof, hiperventilaciju, neka tehnika relaksacije. Imam 10 vrsta disanja koje ja stalno menjam i pokušavam da im bude zabavno. Život je zabava, hoću da bude zabavno. Neću da im bude neki ustavljeni stereotip koji moram da radim svaki dan, svaki dan. To sadit će mi. Neću da radim to. Hoću da im... Hoću da vidim šta je sutra. Wow, sutra. Jedva čekam sutra. A živim sad. To traje sve zajedno oko sat i po vremena možda. Oprilike. Nekad više, nekad manje. I ono što sam preskočio, što je negde moj zadatak osnovni u prethodne 2 godine, to je meditacija. Ja meditaciju radim konstantno. Ujutru i uveče. Meditacija je teška tema na današnji svet. Svi meditiraju. Ali meditacija je jako, jako, jako opasna stvar. I to nije za svakoga. To je definitivno. Ima mnogo ljudi koji pričaju o meditaciji na nekim drugim stvarima. Ja govorim sve jednu stvar. Meditacija je fenomenalna pod uslovom da pratite prave korake. I meditacija je jednostavna. Ili usmeri pažnju na svoj dah, na svoj fokus, odjednom više nisi ka spoljnim čulima. Sve svoje ćelije si usmerio kao unutra. A unutra je tišina i mir. I ti pokušavaš svaki dan, ujutru i uveče, neko 2 sata dnevno, da smanjiš te eksterne out, to jest inpute koje imaš. Da ih smanjiš. Nego da staviš da to sve bude kao unutra, ka miru. Opet, ti spavaš 8 sati, meditiraš 2 sata, to je 10 sati, a provodiš 14 sati opet u modu preživljavanja. Opet nismo u balansu. I pričamo kasnije o meditaciji, da se vratim na moje rutine do kraja. Dakle, meditacija je još jedan deo toga i onda čitam. Sat vremena čitam svako jutro. To je za mene broj 1. Erik Kandel je dobio Nobelovu nagradu 2000. godine kad je rekao da svaki put kad naučim novu informaciju, broj konekcija u našem mozgu se povećao sa 1300 na 2600. Da bi ta informacija ostala konstantno kod nas, moramo da je ponovimo nekoliko desetina puta. Odlično. Ako je to rekao neko i za to dobio Nobelovu nagradu, ajde da ja to praktikujem svaki dan. I ja to praktikujem svaki dan i onda nekad naučim nešto novo i već moji saradnici znaju kad nešto ponovim, ja, to je danas ceo dan. To je danas ceo dan. Ajde da ta konekcija ostane kod mene konstantna. Jer nervne ćelije koje ispaljuju zajedno, one se i ispaljuju zajedno. Što kaže, na engleskom to zvuči mnogo bolje. Nervous cells which fire together, they wire together. Da, zvuči mnogo bolje. Kod nas je malo to... Znači, neko se ispaljuju, nisam razumeo. Ispaljuju, jeste. Okay. One ispaljuju pa se umrežavaju. I to je takozvani Hebov zakon. Mi imamo danas neuroplastičnost koja je sjajna stvar. Ona kaže jednu stvar. Kaže ovako, svaki put kad napravimo jednu misao, mi spojimo 2 neurona. Ponovimo tu misao, ta konekcija se ponovi. Kad nekoliko desetina puta ponovimo istu misao, ta veza postaje čvrsta. Šta znači to? Evo, plastičan primjer. Napravimo misao i spojimo. Sutra je ne ponovimo. Ona kao da nikad nije postojala. Napravimo misao, recimo ovako, za ljude sve kojima je to interesantno. Biram da budem strpljiv. Hoću budem srećan. Svaki dan ću biti srećan. I doživljavam emociju sreće. Napravio nameru, spojio je 2 neurona. Sutra kaže isto, spojio je 2 neurona. Isto, spojio je 2. I ta veza postaje toliko čvrsta. I nauka to zove neuroplastičnost. Kad mozak menja svoju strukturu u odnosu na proces misli. Dakle, mi našim mislima mi menjamo strukturu. To nije metafizika. To je proces koji epigenetika istražuje, neuronauke, psihoneuroimunologija. Pričaju o tome da je povezanost imunog sistema i našeg uma i tekako velika, i tekako je vidljiva i tekako postoji. I set rutina koje treba da radimo svakodnevno, da jednostavno da napravimo novu ideju za nas. Također stara nauka kaže
ne možeš da postaneš onaj koga ne možeš da vidiš. Ako možeš da vidiš sebe, ko hoćeš da postaneš? Ali ima jedna caka. Da o tome ne razmišljaš svaki dan. To radiš samo u jednom određeno doba dana. Kad si u teta, možda im talasem. Dakle, teta možda i talas su sjajni, spektakularni, fantastični, nevjerovatni. I oni ti omogućavaju da si ti, u njima si, kad se budiš, i onda kao, jao, jao ga to. To je to, hvataj trenutak. I kad ti se spava, kaže, jao da zaspim, hvataj trenutak. Da, i to dva puta, je li tako? Dva puta. U meditaciji, ja mogu da budem u njima sat, u roku 15 sekundi. Ja. Ja nisam specijalan čovjek, možeš i ti, kad bi dovoljno dugo to vežbao. Ja sam samo bio očajan da dovoljno dugo vežbam. Pa sam tu već tim naučio. To je fokus. I ako ljudi to rade u tom momentu, tom delikatnom trenutku u našem mozak i telo se spajaju, to je to. I to je set mojih rutina, tih jutarnjih koje ja radim, i na posao, sad prvi put radim posao koji je, ustajem ujutru, radim ceo dan, uvijek sam radio dnevno sat vremena u klubu, dva sata i tako, ali mi prija. I na posao i već prvi znak dolazi na semaforu, gužva. Ljudi sviraju sve. I ja, pošto radim na sebi, mislim radim na sebi, pošto menjam svoje emocije, ja ljude puštam, ajde prođu slobodno. Ajde, hvala, zahvaljuju se. I obično se moja supruga vodi sa mnom i kaže mi, jesi ti nekim drogama možda? Ja kažem, nisam, nego ajde da pustim. Ako tako budeš puštao sve, nećemo nikad stići. Nema veze. I uvek, to je moj trening. Ja i sad vežbam svoje stanje postojanja. Šta ja imam od toga? On uđe, ja njemu sviram, on meni svira, posluđujemo se to. Ja sam po stresu već. A zašto budem po stresu? Za 5 minuta vremena ne postoji, kao pojam možda. I to je, ja mnogo volim nauke i fizika je moja ljubav. Ti si spojio stvari tri nauke, tako sam ja upravo. Ovo nije moje, ja ljudi hoću govorim da ja nisam... Ali ovo što pričaš, ajde što da tako pričaš, kažem. Jesna. Ovo je, ja sam uzeo gomilu, završio sam 36 metoda, sad došao 37 metoda. I spojio sam ih u celinu. I svaka od tih metoda je identična. Ima iste zakonitosti, iste principe, iste stvari. Ja sam samo vidio da to spoji. I sad kad ih znam sve, jedem dalje. Hoću da ja dam neki doprinos i moje istraživanje ide totalno u drugom smeru. Ne znam, imaju frekvencije, magneta, polja i tako dalje. I to je moj svet doživljavanja stvari. Kako je to moguće? Neke druge stvari. Ja hoću da živim moje detinjstvo. Kad sam verovao da čuda postoje, kad sam se divio He-Manu, Supermanu, Batmanu, wow, vidi ga na mrežu, ispalio je mrežu, vidi ovo. Ja hoću da živim sad taj život. Ja nemam vremena da mislim o problemima. Zašto? Hoću da im bude sjajno. Hoću da se osjećam nevjerovatno. To je, tako je, spajam nove konekcije. I to nije lako. To je teško. I ja imam momente kad padnem. Ali sreća pa je... Moja supruga tu koja je glas razume i kaže, Srđane, jesi u tom modu? Ja kažem, bravo si, jesam. Nekada je ta moja emocionalna reakcija trajala danima, a danas traje 2 minuta. Uf, ček, samo malo. Vrati se telo tamo gde si bilo. Ajmo, idemo na drugačije. Je vidi, istražujući uspešne ljude, svi danas počinju da vide šta je to što imaju uspešni ljudi. Evo, ti si počeo da vidiš koji su efekti uspešnih ljudi. Amerikanci su... Kod njih je svesnost na jako visokom nivou, ne zato što su bolji od ostalih, nego zato što imaju veliku moć da komercijalizuju stvari. Njihov marketing i način koji to oni pričaju menja stvari drastično. Ali, uspješni ljudi imaju 5 stvari. To svima govore. Broj 1, direktni su. Ja sam direktan, ja nemam vremena da ti okolišam. Ovo je tvoja knjiga, znaš, dobra ti ova knjiga, super ti je. Ne, daj mi tu knjigu. Ti kažeš, ok. Garantuju za stvari. Dakle, oni su direktni, garantuju. Daj mi tu knjigu, hoću nešto uraditi s njom. Garantujem ti, bit će zadovoljan. Ti kažeš, ček, samo malo. Izvini, pogrešio sam. Direktni su, donose odluke. To jest, ja sam direktan, rekao sam daj mi knjigu, pa sam donio odluku. Rekao sam, daj mi tu knjigu, hoću tu knjigu. Ti kažeš, šta će ti knjiga? Ne brini ništa, daj mi knjigu. Ja ti garantujem, bit će zadovoljan. Dakle, direktan sam, donio sam odluku i garantovao sam. Stvar 4, ja sam kreativan. Imam rešenje koje mogu ti dam za to. I kažem ti, vidi, uzet ću knjigu, odneću je mom prijatelju, on će prevesti na engleski jezik, ja hoću da je distribuiram u London. Znaš kao, dobiješ kasnije za minutu. I peta stvar,
je emocionalna inteligencija. I ove četiri stvari, direktnost, donošenje odluke, garancija, kreativnost, ima veliki broj ljudi. Ali emocionalnu inteligenciju nema. Ja bih skratio, postoji mnogo ideje emocionalne inteligencije, ali emocionalna inteligencija prosto znači jednu stvar. Vreme skraćenja emocionalne reakcije. Dakle, ako moj poduhvat s tvojom knjigom ne bude toliko dobar, ti me zoveš, šta je bilo? Ja kažem, ja vidi, slušaj, nešto je desilo, ne mogu sad. Ja kažem, ne brini, misli, okej. Okay. Ali zastoj postoji tu, ali rešavamo sve. Ne brini se, ja ti garantujem. Da, da. Dakle, ja ne reagujem burno na te situacije. I ljudi danas, ako pogledamo i politiku i samo pogledamo medije, tu je najzastupljenija ta emocionalna inteligencija. Da vidimo kako ljudi reaguju u skladu sa tim zakonom. Počnemo od tih reality, ja nisam neko kritikuje reality, tako da sve ima svoju primjenu i svoj značaj. Sve ima svoj značaj u svakom trenutku. Ali tu možemo da vidimo jednu stvar koja je za mene fascinantna. Kako izgleda kad se skupi veliki broj ljudi koji nemaju emociju inteligenciju i koji se nalaze u jednoj kolotivnoj svesti koji povuče. Iako 90% njih nisu ti ljudi, ali ta okolina ih povuče, njihove reakcije postaju produžene. I oni kažu, jao čovječe, sticam okolnosti, znam jednog momka koji je bio velikom bratu pre 10 godina, bili smo zajedno na fakultetu, i on mi kaže, ja nisam bio tamo isti čovjek. To je ta kolektivna svest i emocionalna inteligencija, koja nije bila u skladu sa tim doživljama tih ljudi. I onda ja govorim ljudima, zamisli, kad bi u školama učili decu, ja sam pre bio protiv škola, onda kažem. Ali danas shvatam da je školstvo najbolja stvar za čovječanstvo. Jer tamo spajamo nove konekcije. Deca uče nove stvari, razvijaju se. Ali ono što je loše u školstvu, loše. Ne kritikujem, ali dajem... Ali fali. Nedostaje, dajem sugestiju. Bilo bi sjajno da to ima. Meni je zovu čovjek koji govori sjajno. Ja stalno govorim sjajno. I to je... spektakularno. I spektakularno. Spektakularno je tvoja reč. Nisam čuo mnogo. To su reči koje ljudi ne koriste toliko često. Da, da. Svi govore, super, evo, ja hoću da biram da koristim reči koje su... Sviđa mi se spektakl. Drugačije. Uzeći ti to. Kako se osjećaš? Spektakl. Kako se osjećaš? Fantastično. I tako da te stvari. Međutim, da se vratim na školstvo. Školstvo je, ima jednu malu stvar koju mora da unapredi. Trebalo bi da unapredi. A to je rad na redukciji stresa. Da deca nauče kako da regulišu stres. Jer moja ćerka krene u školu, koja ima inače sjajnu učiteljicu, žena je nevjerovatna, ja sam... Kada je krenulo u školu, ja sam teo da idem na razgovor, pošto nisam živao ovde, bio sam u fudbalu, pa on putuje stalno, i došao sam da obavim razgovor sa tom šeficom koja je nevjerovatna bila. Razumela je svaki od ovih principa nevjerovatno. Ali, negde i oni to zaborave. I dete krene u školu, drugi dan poznaje samo jedno dete. I to je dete njemu spas. 30 novih ljudi. I ono je se vezalo za nju. I učiteljica uzme i promeni mesta. Stres. Danas radimo to, stres. Stres na stres, stres na stres. I naša deca u situaciji kad treba bude u najlepšem stanju, ej, škola, drugari, evo napolje, lišće, sneg, šta god. Što radi Norvežani. Znači, to je nevjerojatno. Imao sam priliku na utakmici, malo skačem s teme na temu, toliko samo stvari. Samo da imamo još minut. Još minut. Da znaš, imao sam... ovo je prvi deo. Aha, dobro. Imao sam priliku da, kad sam igrao sa protiv Norvežana utakmicu, sistem školstva je drugačiji. Pošto su oni generalno depresivni, nema dovoljno sunca kod njih, jel tako? Ali nakon završetka utakmice, ti momci su bili mirni. A naši, to je bio haos, bacaju one stvari, šta je bre ovo, nemoguće, ne ovako. Oni su bili mirni, zašto? Jer od malih nogu vežbaju da rade na fokusu. Na stvarima koji ne pravi od njih stres. I Norvežan je prosječan, neće stres. On neće, ne želi stres. On ima svoj svet, imaju svoje limite, kao i svi, zato i kao i svaka nacija ima neke svoje limite, ali su to premenili jako, jako, jako dobro. Pa zamisli kada bi mi to premenili na našoj omladini. Mi smo kreativna nacija, neverovatno, toliko smo inteligentni, toliko smo spektakularni, ali moramo da počnemo da koristimo ove stvari. Okrenimo se sebi, ali tako? Ajmo da menjamo stanje postojanja. Ajmo da razumemo druge ljude. Ajmo da razumemo ko su pekari, pa je red, pa ima 50 ljudi, pa ova žena tamo koja radi za onim pultom, pa ne može, pa je umorna. A ti pitaš, kako ste? E, dobro sam, super. Već je drugačije. Yes. Ajmo da obraćamo pažnju na te sitnice, na te stvari. I ajmo da učimo roditelje, da ih edukujemo kako da vaspitavaju svoju decu.
I ajmo da decu vaspitamo da nauče da se izbore stresom. Društvo menja totalno drugačije, dobija totalno drugačiju formu. Srki, hvala ti puno. Ovo je definitivno, ovo će biti part 1, da znaš, znači idemo u drugi deo. Iskoristit ću ovu priliku da ti poklonim moju knjigu i malo pre kad si pričao o očekivanjima. Prva lekcija koju sam nazvao jeste šta očekuješ, to i dočekuješ, odnosno šta očekujete, to i dočekujete. Očekujem tvoj komentar za knjigu, imaj na umu da je pisana pre 5 godina i da sam tad bio klinac, ali me baš interesuje kako ćeš da doživiš i koji će biti tvoj glavni otisak. Hvala ti puno i nastavljam ovaj razgovor definitivno. Hvala ti.